Po ovako, vruće. Vruće, pazi. Izvini. Hajde, idu buj, obi, nema veze. Pa sve će da ti bude veliko, nemaš tika za tvoj broj. Ne, ne. A ljudi, Đina se zaglavila. Ja guraj, ma malo joj bre. Anđela bre, mali broj, šta radiš i tetu? Zdravo svima, ja sam Anđela. A ti? Ne, ona je mama. Zdravo svima, ja sam Anđela. Ja sam Đina. I dobrodošli u naš novi video. Da, Đina se malo našminkala. Da budem lijepa. A danas ćemo da radimo šta? Ćemo da idemo u park i da kažem, mama je sve da si imamo u park. Zato što ću ja 24 sata biti mama Đini. Nadamo se da vam se ova ideja sviđa. Ako vam se sviđa, obavezno lajkujte ovaj video. Sad ćemo da vidimo šta radi Nađa. Idemo prvo u park i danas ćemo sve i svašta da radimo jer sam danas Đina, Đini mama. Znači da sam te rodila s 15 godina, Đina. Obukali smo se u sportskoj jer idemo da vežbamo tamo malo, je li tako? Da! Idemo, krećemo. Nađa! Evo Nađa nam ovdje nešto radi, a ovaj fokus koji uvijek nazve, da. Šta radiš, Nađa? Radim posao. Đina, ovo ti je tetka. Gde si? Lepota moja. Hoćeš da ti dam malo čokoladu? Da. Ne, Đina, šta sam ja to čula? Jel smeš da jedeš čokoladu? Smeš samo malo, ali posle? Sada ne. Posle ručka. Jel tako? Ajde, ide, kreni sa mamom svojom. Mama. Mama, jedan zagrlej. Mama. Đina. Sunce moja, da sam. Sunce, ljubavi. Ja sam mnogo nasmijela, mama. Oh my god, tetka nije normalna. Idemo. Šta ćeš? Sandale. Sandale? Ajde. Ali, jel ćeš moći? To jest, ja pitam Žinu da li ćeš moći u sandalama. Dobra, ajde, obuj sandale. Buddy ne. I Buddy hoće s nama, ali ne može. Kola je Buddy. A vidite on kako kulira, a Buddy kako mi je dokazan. Ja je sad obuvam, a ova baba priča telefonom, baš je briga što mi snimamo. Strinu moraš da zoveš baba, je li važi? Pošto ti je ona kao baba, pošto sam ti ja mama. Evo da? Da. Ide slatkiš. Slatkiš je, ali slatkiše nećeš. Da. Zašto nećeš? Da. Idemo. I evo Angelina i ja stižemo u park. Ja si srećna, vidite šta sve ovdje ima. Ima svašta za decu. Kaže Đina, nema tobogana, nema veze. Ima ova paukova mreža kao. Polako samo. Ja se držim jako. Drži se jako. Gotovo, dođi da ti namestim pantalone, sve su ti ispale. I ja i sama, pošto si velik. Da vidimo, da vidimo. Opala, pantalone, majica. Gdje je tobogan? Pa nema tobogan. Hajde. To je kao tobogan. A to? Baš. Zašto se plašiš? Ne treba da se plašiš, samo polako moraš da gledaš. Sve možeš, ajde. Bravo. I ne, ne. Dosta, pošto ovdje uvije da pa je čudno. Đina, pored mene, moraš za ruku da me drži. Ju, šta je ovo? Kako su ovo bazeni, Đina? Pa nije to bazeni. Jesu, majke mi, šta su ovo ovi ljudi napravili kao bazene? Naplaćuju da se deca kupaju. Sad ćemo da vidimo. Ha, ovo da sad nisam videla. Ispred vrtića, pošto je ovo kao vrtić, ne znam da vidite, su stavili ovo i mi samo za deco od 5 do 12 godina. I može i za bebe. Zanimljivo. Jer su ovdje trenutno jako velike vrućine, tj. Bile su prevelike, sad je malo bolje. Može zanimljivo. Jel si me pitala, jel smeš? Ja sam ti mama.
Angelina, da li si me pitala? Ne. Smeš, ljubavi. Kako meni ovo smešno, Bože. Bravo. Mama, da mi pomogneš. Čekaj da ti pomognem, ajde. E, možeš? Polako. Treba nam kamerman, trebali smo nađu da ponesemo povedu. Ja sam malo sela ovde na ovu klupu dok se Angelina igra. Pa ću malo da je sad čekam, da se izigra i idemo kući da ručamo. Znaš sama, ti si velika. Gledaj pravo da bi išla pravo. Bliži se lepo. Bravo, ajde, bravo da je. Ajde, tako isto. Gore noge pa dole. Kako radi? Pa gledaj, moraš sve vreme gore noge pa dole. Gore, dole. Bravo, tako i rukama se buci. Gore, dole. Pa napred sad, idemo napred. Nazad, bravo. Napred, nazad. Gledaš kako brzo ide. Bravo, ajde, jače. Moraš jače. Bravo. Pa moraš da nauči, ne plači, nauči. Nazad, bravo, vidite kako je naučila, ajde. Bravo. Bravo. E, viš sad kako ideš brzo? Svaka čast. E, bravo, ajde, sad nazad. E, tako. Ajde, ćemo da idemo kući. Ajde, ajde, idemo. Zaustavljaj se. Idemo kući, nemoj da se ljuljaš. Pa volim da se ljuljaš. Brzo, Angelina, idemo. Moramo da ručamo. Kasno smo ustale, doručak smo malo nešto prezalogele, sad moramo da ručamo. Ajde. Gina, da li me čuješ? Sad ću ja te zaustavim ako nećeš sama. Brzo. Moraš da me slušaš. Kreni. Pašćeš. Kreni. Kreni. Angelina, odmah. Ti si poslušna devojčica i slušaš mamu. Evo tako. Šta je bilo? Daj mi ruku. O, ljudi, Gina se zaglavila. Ne viči, čekaj, sad ću ti pomogne. Čekaj, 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 jo, zaglavila se. Vi ovo videli. Jedva smo je spustila. To je jedva smo se spustile. Kreći kući. Baba, baba. Ne, mama, zagrej deti ti da ruči. Ne, je li tako da ti više voliš kad baba sprema? Nije, mama voli. Ne, mama. Gino, nismo se tako dogovorili. Znači, kaže, mama, spremi mi. Dobro, evo ovako, imamo ručak od juče što baba spremila. Ne da diraš makarone. Ovako, ovde imamo meso i pečurke i makarone. Sad ćemo to da sipamo i da zagremo i da dete jede. Al može? Ne! Obuj se. Idi, jesi prala ruke? Jesi prala ruke? Brzo. Obuj papuče i peri ruke. Upaš! Wow! Šta? Šta ne voliš? Još ovo da ti sipam. Ne! Zašto? Ne volim! Što ne voliš? Dobro, evo, stavit ću se ovo da pomešamo. Ne! Nego? Da je tako. Tako? Da. Mama, sad si dosta. Napunila si mnogo detetu, Tanja. Pa da, ona je veliko deta, ona jede pun. Mama, nije ona velika kao ti. Pa bit će, ako mogu nastavi da jede. Izvoli, Gina. Vaja. Šta ti je? Ja volim meso. Moraš da jedeš meso da bi porasla, bila snažna i velika. Gina, moraš jesti meso. Moraš, ajde. Nećeš da dobiješ slatko dok ne jedeš meso. Ako sve pojedeš, sladoli ćeš da dobiješ, ali može? Jel može? Da. Ajde, jedno meso da te vidim. Bravo, polako, vruće. Vruće, pazi. Ja odem. Izvini. Mama, ovo je
sad čeka da se ohladi. Evo, sad će se ohladi. Ti si ispekala, izvini. Jao, proći. Pojela si sve? Si sigurna? Da. OMG, bravo, Džina. Ajde, u sudoperu stavi. I sada možeš da jedeš bombone, da. Nemoj sve, ali malo, važi. Tako se da je detetu da samo otvara i da prašta bombone. I pusti i dala cijelu kesu. Možda možda pojede sve. Da. I pošajući nis. I to je to. Džina, šta radiš to? Gledam. Šta gledaš? Pa gledate. A? Gledaš? Gledaj, mama. Šta je to? Gledaj. Ja, ti njih voliš da gledaš? Da. Ajde ustani dok jedeš, zato što da te više nikad nisam videla da ležeš dok jedeš. Sad ću ako sve vaše mame. Dosta si gledala Anđelu i Nađu, samo gledaš Anđelu i Nađu po ceo dan. Priznajte da vam to nekad kažu, jer nama uglavnom kažu kad nas upoznaju vaši roditelji, ne izlazite nam iz kuće. Je li tako, Nađa? Da. Dođite na mesne frizure. Kao prvo ideš posle da se umiješ, pošto pogledaj na šta ličiš. Frizura. Ne, vrati se unazad. Pogledaj, sve si si raščupavila, znači ja ti napravim frizuru, ti je pokvariš, ovo nema smisla, znači moraš da paziš. Je li jasno? Da. Šta ti je sa zubima sada? Ovo. Boli te, pa nemoj, hoćeš da ti ispadnu zubi od toga. Mnogo slatkog jedeš. Ostavi, tako. Tu. Vidite šta jedem. Ej! Čekaj. Hvati ti se zub. A to što si musava. Da obučeš haljenicu, jel može? Ostavi kuce, brzo. Možeš da me slušaš. Sedi lepo, skidej se. Jer ćeš sad da obučeš ovu haljenicu. Mama, da. Da može. Idemo u grad. Da. Ole, da mi vidite se. Digni ruke gore. Ava. Oj, izvini, badi, izvini, badi, badi, badi. Skidej ranke. No, no, no. Ajde. Lapala. Ud, gore, noge. Dini, noge. Da, ne, ne, daj ruke. Daj ruke, daj ruke. Znači, jedan, dva, tri. Lapala. Mama. Ok. Badi, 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 badi. Kako se vi mazite? Hoće da ga češkam. Dobar, ha? Da idemo graćemo, da idemo gra sa tobom. Kosa na što ti liče, da vidim. Sad sam ti napravila frizuru i opet si je rasturila. Sve si se raščupavila. Dođi vamo, smiri se, brzo. Jel moram da budem ovakva mama? Kakva sam ja mama? Mama. Smiri se! Dosta, mir! Da nisi mrdnula! Ne mrdaj, bit ćeš kažnjena! Džina, a ti mene slušaš? E, sad ćeš da bježi batinke! Sad ćeš da te pijem, sad ću da te pijem, sad ću da te mrdnu! Tako da udareš mamu, jel tako? Jel tako? Jel tako? Džina, haljenica ti se sve podigla. Marac mi je ojeo, mama. Jao, pa šta ćemo sada? Mojim da kažem da je Džina prava glumica, da ona tačno zna šta želi da kaže i šta želi da ja snimim. A tako, Džina? Da. Aj, šta je to? Mama, šta je to? Ajde, ustaj. Nemoj... Šta je to? Zašto se tako vučeš u haljenici? Došle tetka, mama i ćerka da kupe nešto ćerki. Baba. I baba, izvinjavam se. Neće te babu, ne, nema baba. Opet baba. Ne, ne. Baba, bre, nešto, stvarno često poštaješ baba. Ma, bežite vi u mene.
Neče baba Zine kad je neko kaže. Baba. Zina, hoćeš da zoveš nju baba? Kaže i baba. Ne. Kaže baba. Baba. Ti kod majke. Idi kod mama. Daj mama. Znači ako je ona mama, ona je baba. Ne, ti si tetka, a ja sam strina. Baba. Ja sam baba strina. Strina. Ne. Ti ješ gore. Idemo prvi put u dečiji deo. Za našu malu. Gilinu. Dobro. Gina. Ode ona, glede od. Stani, vidi da ti išla ona. Ti išla u patofne. I vidi šta našla? Da vidim. Jo, Bože. Da vidim. Peću pojmija. Ajde da probaš. Ko ti me nosiš? Anđela. Ne znam, ajde majka treba da zna. Evo gumenje čizme. 32 nosi. Zna tetka kad ne zna majka. Pa ja sam ti sad rekla. U svojoj apanti 32, viš što su lijepa, ajde da ih probaš. No, ne zvoli. Anđela, daj ono što ona hoće, Bože. Pa ja sam majka i odlučna. Ja sam tetka, ja ću da idem što hoće. Ja ju kupujem, ne ti. Gina, ajde ovo, vidi još. Dođi da probaš. Da. Drži mi telefon. Neka sedne, djeto. Ajde, sedi, djeto. Djeto, sedi odmah. Daš voljim. Ja ovo što su majka. Kaži Bože baba. Bože baba, kako je to babsko. To babsko. Ajde, sad gure kako ovo broj 32 vidi, ne može da ju uđe noga. Ovo 28, a na ovo ofing je 32. Ja ne razumem ovo. Ajde gure. Ajde, guri. A to nešto malo deluje. Nije. Guraj. Ja guraj, ma malo joj bre. Anđela, bre, mali broj šta radiš i tetu. Pa neće, ma guraj, Gina. Polomit ću ti nogu. Kaži, mama, polomit ćeš mi nogu. Držala ti taj telefon. Ovo neće, majka. Čekaj, da vidim nešto. Ovdje ima nešto unutra, ona ne izvadi. Aj sad, gure. Kaže, aj sad, gure, ti ne znaš da guriš. Anđela, za meni broj, molim te. Šta si rekla? Kažem, Gina, kaj nosi 38. Ni ovo neće da uđe noge. Gina, kako to guraš? To ona nešto blokira, bre, namerno, bre. Ona meni da gure. Ja, molim te, obuje, poludeću. Dođe, ljubite. Baba. Ljubim te, ne znam li da te obruju. Čekaj se. Bosaju i noge i zato ne može. Gle kako je olako obula. E, nesposobna. Nesposobna majka. Moraš da stojiš jednu pored druge jer je vezano. Pa znam li pariš. Dete, spusti tu harijan. Da, ajde. Ti si majka, to dete ti ispunjava želje, ne sebi. Pa ono je na mene, voli šta i ja. Juju. Da znaš. Ljubi ti ove, Džinka. Ne, neće mi uzim ovo. A vidi ove. Vidiš ko ima svašta. Stanite jedna pored druge. Čekaj. Vidi, Džina. Džina, idi pored Anđele. Ovo je da nisu normalne, majke. Vidi, Džina, što su lepe. Ne, ne boj. Imaš srebrnu jaknicu. Wow, i kako idem ja. Nosimo dete. Vidi ove papuće, vidi ove. Koji papuće? To ćemo da kupimo kada bude zima, pošto je sad zima, a tebi će noge, sad je leto, a tebi će noge do zime da poraste, a nema veće broje. Može? A tu? Dođi, Gina, da vidimo šta je bilo. Pa sad neće bude hladno uskoro. Sad bude. Pa ta će da ti bude malo. Ja, će ti poraste noga. Daj da nađemo neke papuče. Nema veći broj.
Idemo da biti lovo. Jo. Pa to je za zimu. Pa nije. Šta hoćeš, Dina? Dina je odlučila, hoćeš stikle, jel da? Da. Pa, ajde da nađeš majka stikle. Za mene? Wow, kako si mi našao lijepe štikle, čekaj da ih probam. Wow, eto mnogo, Angelina. A ti se sviđa kako mi se... A boja je ubitačna, svaka čast. Gdje noćeš ti neke, od ovih? Hoćeš bo... E, hoćeš ove da probaš? Vidi kako su male. Vidi, Gina. Vidi kako su roze i male. Da ih probaš. Hajde. Molite te pelinice. Ajde, ajde, buj obe, nema veze. Pa sve će da ti bude veliko, nema štika za tvoj broj. Nema tvoj broj. Ajde. Dođi. Da vidim kako ti stoje. Ispoziraj mi. Poza, Angelina. Evo ti ide. Mnogo su joj velike. Oh. Pa jedite na ovu sve. Pa nije, nema pređe. Hoće ga probati. Pa, to je ogromno još više. Svi kako ti se slažu, wow. To je bila neka poza. Ajde, ispoziraj da vidimo, da vidimo. Kaže stala na jednu nogu. Hoćeš da probaš? To nisu štikle. Angelina neće ništa što nisu štikle. Ajde, da kaži kako smo lijepe. Probaj. Dođi da probaš. E, sam ti mama ili nisam? Nema tvoj broj. E, sam ti mama? Slušaj me, prije zbog toga. Ču. Nemoj da bojiš prodanicu. Ajde. Ajde, Gina, odmah. Ne bi cijela štik, nema to. Nema tvoj broj, Gina, vidiš. Znači da si još mala za štik. Bože, mama, da probaš. Samo, Gina, ti bi cijela osnovu. Nemo probaš. Gina, ne hodaj bosa, brzo. A što, neću, te! Pa neću to! Ne sviđa ti se? Nemoj da lažeš, vi kako su lepe. Sina! Ne bi te! Obuj tvoja, idemo tuć. Ne ste! O Bože! Sad ću da probam, ljubavno moja. Tačno moj broj. Bože, da li mi ovo stoji? Naravno da ne. Lepo. A to su iste, Gina. Pa i treba da budu pa ista iste. Noga, naopako. Kaže, pa i treba da budu iste. Jo, Gina, meni se ovo ne sviđa nikako. Pa tebi? Se sviđa, Sija. Sija. Šta kupila tetka? O, to je baba, šta lupa? Tetka, tetka. A vidi mi šta smo kupili. Nije Big Pong, nego Tikila Ponga. Šta je baba kupila? Kakva baba, seksi baba. Idemo kući, ljudi. Pa ćemo da večeramo i da spavamo. To je to, ovaj dan je baš bio zanimljiv. Mi smo večerali i istuširale se, prale zube, sve smo se sredile, jel tako? I ovo moje dijete će da legne da spava, jel tako? Ajde, pozdrav! Ajde. Ovako, ovako, ovako. Ne onako. To nećemo za kameru, to nije za kameru. Ajde. Wow. Dete, lako noć. Lako noć. Što, lako noć ko? Lako noć? Lako noć mama. Lako noć je s mima. Nadamo se da vam se ovaj video svidio, ako jeste vi ga obavezno lajkujte, komentarišite i naravno ne zaboravite da se prijavite na naš kanal, nama to puno znači da vidimo koliko je velika naša porodica i da stignemo naravno što pre do milion pratioca. Vidimo se, ćao!